Dobroveče. Jutro je počelo objašnjavanjem na nacionalnim televizijama da za Srbiju teške batine nema, niti je zbog Kosova može biti. Objašnjenje analitičara glasi, pa oni su nam 99. ubijali decu. I sad, šta god da ste pomislili, to je tačno. Nema se čime pretiti Srbiji, niti će neko da nas bombarduje. Nego lepo, kakva nam je vlada, takva će nam biti i izolacija. Veće nam batine i ne trebaju. Osim ako ne reše da nešto urade. I po pitanju Kosova i sankcija i Unije. Odlazeća Zorana sumnja jer je njen prozapadni glas ugušen. Dolazeći Vesić ne sumnja. Svi će izazovi biti pobeđeni. Sudeći po onome što Vučić od jutro sradi, neće biti nikakve politike promjena. Ujutru Nemica, popodne Rus. Što bi se reklo, trgovina iz fotelje. A za online prodaju zimskog paketa vlade, od jutros zadužen je Glišić. Vlada je spoj dobre energije i novih lica koji će sa puno entuzijazma sve uraditi da građani što bolje prođu kroz zimu. Pa kažite, ko ne bi kupio? I istok i zapad. Počeo je Dnevnik.